Dobroveče, još jednom gledate emisiju Srbija realno na našoj televiziji. Dobroveče, još jednom želim i vama i hvala što ste večeras ovde sa nama. Da pomenemo sad pred kraj večerašnje emisije, dakle, sublimacija čitave emisije, koalicija DSS i Dveri spremne za izbore, Demokratska stranka takođe. Bojan Pajtić je izjavio da će Demokratska stranka do kraja januara da ponudi svim opozicionim strankama proevropske orijentacije da potpišu dogovor o predizbornoj saradnji koji podrazumevao i obavezu da nakon izbora ne ulaze u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom? Pa to je negde logično da Demokratska stranka kao najveća opoziciona zapravo predloži tempo kojim će se razvijati razgovori stranaka međusobno. Mi želimo da taj prvi uslov bude prvi korak. Dakle, on je uslov da bi krenuli da razgovaramo. Ne ovakvoj vladi, ne daljem siromašenju građana Srbije. I smatramo da je Demokratska stranka, da ima puno pravo na to. I to ćemo sigurno, dakle, uraditi. I sa tim već su se neke stranke zapravo i oglasile. Razgovarat ćemo, naravno, sa svima koji su proevropski orijentisani i sa svima koji smatraju da predizborni program Demokratske stranke zapravo jeste kredibilan sa svojom vladom u senci, sa svim onim što Demokratska stranka danas kao najstarija politička institucija i najznačajnija sigurno u Srbiji, koja je nastala između dva rata, dakle, predlaže građanima Srbije. Mi moramo da jasno stavimo do znanja svima da ovog puta nema igranja sa ljudima kojima nije još mnogo ostalo, kako vam kažem, od svog života. Nemojte da govorimo o svemu, a da ne govorimo o realnosti. Ukoliko dozvolimo da ova vlada ostane ovaka kakva je, ukoliko Srpska napredna stranka još malo ostane na vlasti, par godina, možda nekome nećemo uspeti da vratimo penziju. Možda nećemo uspeti da zadržimo neke mlade ljude da ostanu u zemlji. Možda nećemo uspeti da sprečimo to da se u Srbiji živi sve gore i gore, dok samo okruženje živi dobro onih koji su danas na vlasti. Iz tog razloga danas ma šta da su teme. Od glavnog grada, kada bi takođe krenuli, i to što su predložili budžetom za Beograd za 2016. godinu, budžet za Srbiju za 2016. godinu, to je isključivo zapošljavanje svojih kadrova i samo bogaćenje članova Srpske napredne stranke. Narod, nema ga tu. I ono što je rekao Lane Gutović, mada sam ga redovno gledao u pozorištu Dadu, pošto išao sam u Treću beogradsku gimnaziju, koja je, maltene, vrata do, mislim da su se Šojići uzdigli u Srbiji. I na nama je da ohrabrimo ljude u Srbiji, da je vreme da Šojići počnu da strepe. Zato što ovako kako su vodili zemlju do sada, isključivo su radili tako da njihove poslovne partnere zadovolje, da tajkune u Srbiji učine još bogatijim, a narod u Srbiji sve siromašnijim. I zato mislim da je veoma važno da budemo ovoga puta zaista realni. I Demokratska stranka je ponudila ne samo izborni program, nego i ljude, bez mrlje u svojoj karijeri. Od potpredsednika, predsednika stranke, svih članova predsedništva, vlade u senci, smatramo da su stručni, kredibilni, smatramo da ima mnogo ljudi danas u Demokratskoj stranci koji uspešno se bore za interes građana Srbije. To je jedino važno. Ne postoji Demokratska stranka, Demokratske stranke radi. To je potpuno deplasirana stvar. I Demokratska stranka je tu zbog građana Srbije. I mislim da je veoma važno da sa kredibilnim ljudima, kredibilnim programom, sprečimo vladu Srbije, Srpsku naprednu stranku, vrh to društvo koje je od Jorgovanke Tabaković do Vulina, ne znam, mnogih drugih koji čine gradonačelnika Beograda, gradonačelnika Novog Sada, koji čine to neko okruženje predsednika vlade, da sprečimo u njihovoj nameri da od Srbije otmu ovo malo što je ostalo i da građane zaista učine još siromašnijim. I mislim da ćemo u tome uspeti, u tome sam siguran zapravo, i smatram da bi bilo veoma važno da izbori budu u 2016. godini, na svim nivoima da se razumemo. Bilo bi čak dobro i da i predsednik podnese ostavku, jer je i to moguće, a i mislim da je već svima jasno da on ne predstavlja više nikog u Srbiji, sem svoj kapital koji je stekao, kako, to ćemo
imati prilike da vidimo u nekoj skorijoj budućnosti. I iz tog razloga smatram da su u Srbiji potrebni izbori na svim nivoima, da bi se građanima pružila zapravo prilika da kažu da li su zadovoljni sa svojim životom. Da li je taj 1. januar 2016. godine zaista dan od kada svi živimo bolje? Ili je to dan od kada su svoj kapital uvećali i sačuvali oni koji žive u Diposovim vilama, koji su doneli zakon o pljačkanju državne imovine. Dakle, to nije više stvar koju su radili kao da fina jezda. Ovo je mnogo perfidnije. Ovde donesete zakon, pa onda kažete sutra, pa to su tamo neki poslanici usvojili. Dakle, iz tog razloga smo mi obećali kao prvu stvar, van snage ćemo staviti sve te zakone koji pljačkaju građane i državu, a koji jedan uzak krug ljudi čini sve bogatiji. I evo za kraj da čujemo i vas, kraj večerašnje emisije, ono što nas očekuje 2016. ono što vas očekuje. Pa samo da popravim jedan podatak, a to je da prema velikom broju istraživanja javnog mnjenja, a navešću jedan koji je nedavno objavljen u Politici koju je napravio Đorđe Vukadinović, Dveri, i to je merio posebno, znači Dveri su imale 4,5, DSS je imao oko 4, znači tu smo već na 8,5-9%, što znači stavlja ovu koaliciju na treće mesto. U Vojvodini to je već preko 10%, minimum. Znači čak i ta istraživanja stavljaju ovu koaliciju na treće mesto. Znači koalicija je spremna za izbore, ima svoje odbore i tako dalje. Ono što moram da naglasim jeste da će režim pokušati i na levoj i na desnoj strani da pravi lažne opozicije, što se već dešava sa Tadićem i sa Čedom, mada je Vučić preuzeo i Čedinu politiku, sad su svi hoće da budu Čeda, je li tako? Isto se to dešava i na desnoj strani, znači prave se raznorazne kombinacije i tako dalje. Dveri, DSS, Patriotski blok, posle potpisivanja koalicijonog sporazuma, koji će biti za koji dan, su otvoreni takođe da prime sve one koji prihvataju tih 10 principa koje sam navela, što pod jedan podrazumeva zaustavljanje ovih pogubnih evrointegracija. Znači, još jednom da ponovim, čak je i bivši ministar Evropske unije koji je bio zadužen za evrointegracije, to sam pročitala jutros, rekao da će 2016. godina da bude godina raspada Evropske unije, zato što su razlike toliko već izražene i finansijske, ne mogu da se slože, i političke, i u vezi migranata, u vezi ekonomije. Vidimo šta se dešava sa Grčkom, vidimo šta se dešava, Italija je sledeća, Španija, Portugalija. Razlike su ogromne, imate samo jednu zemlju, to je Nemačka naravno, koja praktično odlučuje šta se tu dešava. Znači, ono što ova koalicija na čemu radi jeste da se upravo to zaustavi, jer Napredna stranka je napravljena 2009. i 2010. godine od bloka radikalne stranke koja je imala glasačku mašinu od 1.000.000 do 1.200.000 glasača. Znači, cilj uz pomoć Tadića tada i Demokratske stranke je bio da se to podeli, da se napravi, prevede u evrounijatstvo i taj, da kažem, radikalni deo. Dolaskom, nju moramo da pomenemo, Zorane Mihajlović, otprilike 2010. Ona je bila u G17 za potpredsednicu tog, da kažem, novih naprednjaka. Meni je reklo da na kom su oni putu, da je tu put bez povratka, da je put, što bi rekao Kosta Čavoški, bila izdaja. Zorana Mihajlović je danas izjavila nešto što me je potpuno šokiralo. Rekla je da na koaliciju Dveri DSS mora da se obrati pažnja, odnosno režim mora da obrati pažnju, a naročito zbog toga da će oni imati uticaja na decu. Šta to znači? Upravo i jedna i druga stranka stavljaju porodicu na prvo mesto, stavljaju decu, budućnost dece na prvo mesto. Znači, vrlo je interesantno da se vidi šta je to Zorana Mihajlović htela da uradi. Znači, ono na čemu će se raditi, kao što sam rekla, da se napravi dugoročna nacionalna strategija, strategija nacionalnog opstanka i očuvanja, jer nama sledi oduzimanje Vojvodine ako nismo pažljivi. Nama sledi oduzimanje Raške opštine,
oblasti ako nismo pažljivi, a da ne govorimo o kosmetu koji ćemo mi, odnosno ovaj sadašnji režim, dragovoljno da potpiše da je to nezavisna država, da uđe u Ujedinjene nacije, da bi opstali samo još koji dan na vlasti. Znači, to je prodaja države. I na kraju ono što moram da kažem, mi moramo da nađemo svoj interes u onome čemu teži veći deo sveta. Imamo Kinu, Indiju, imamo Rusiju, imamo Brazil, imamo Južnu Afriku, zemlje BRICS-a. Znači, tu se sada dešava ono što se kaže, pravi se paralelni svet, pravi se svet koji ne zavisi od dolara, pravi se svet gde možemo da prodamo našu robu, mi nemamo šta da prodamo Evropskoj uniji. Znači, cilj patriotskog bloka koji čine Dveri i DSS jeste opstanak ove države, opstanak naše nacije, opstanak ovog naroda i upravo suprotno od onoga što je do sada rađeno. Evo, 10 sekundi samo, ako mi dozvolite. Da ne bude da je sve crno i da ne bude da nema i pozitivnih stvari, želeo bih ovom prilikom da čestitam za 2015. godinu. To je godina u kojoj se rodilo najveći broj beba u Beogradu, jer to je neki rekord. I čestitam ovom priliku mamama i tatama i želim i drugim mamama i tatama za 2016. da budu još uspešniji, a mi ćemo se naravno potruditi da im život u Srbiji bude mnogo bolji nego do sada. Ovim lepim i da završimo. Hvala što ste bili moji gosti večeras. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Pišite kao i do sada na Facebook stranici emisije Srbija Realno i na e-mail adresu srbijarealno@naša.tv.rs. Hvala na pažnji, još jednom vam želim lepo i prijatno večer. Doviđenja.